Ova nave te hvali. Damjane, kako je bilo prvi dan škole? Jesi upoznao novu učiteljicu? Kako ti se čini? Moja, dobro je bilo. Moja učiteljica je jako lipa. Ima crnu, dugačku kosu. Jako je lipe stvari obukla. Samo mi se ne čini ništa baš pametno. Nemoj da te učiteljica čuje. Kako to misliš, učiteljica? A da nije pametna, to ne postoji. Pa stalno me nješta ispituje, ništa ne zna. I moja učiteljica danas bila čudna. Postavila mi je jako čudno pitanje. Šta je te pitala? Imam li mlađu sestru ili brata? Šta si odgovorio? Da sam jedina. I? Prikrstila se i rekla hvala Bogu. Dobro, djeco, ajdemo za seniju ručati. Šimo, kad ručaš, počni čitati lektiru. Ajoj, to je tako dosadno. U tih knjigama sve se nešta zapetlja, pa od petlja ne mogu povatati. Sine, tako ćeš naučiti bolje čitati i poznaćeš krajeve gdje nikad nisi bio. Ali ja ne želim ti tako lektiru. Moraš, ako učiteljica rekla da pročitaš, onda moraš. Osim toga, ja još nisam čuo da je neko umro čitajući lektiru. Znači da, do, ti baš hoć? Tato, kako je kod vas danas u školi? Pobožno. Valjda ste se molili da vam Bog prosvijeti pamet. Ma ne, Dado, učiteljica me nešto pita, ja se krstim, nikad čula, razmislim, odgovorim. Onda se učiteljica krsti, kako sam tako šta mogla kazati.
Izvadite matematiku. Idemo malo ponoviti tablicu množenja. Elizabeta, koliko je 6 puta 7? Učiteljice, to je lako. 6 puta 7 je 41. Jeste, tih tvojih 41 i ova jedna koju ću ti upisati u imenik bit će taman koliko treba. A sada, izvadite zadaću iz matematike da vam ju pregledam. Marija, zašto ti ništa nisi računala? Učiteljice, to sam računala na pamet. E onda, Marija, dobit ćeš peticu. Jedan ću ti upisati u imenik, a 4 ću pamtiti. Devica, učiteljice, pitajte mene nješta, ja sve znam. Dobro, Karlo, ako imaš 10 eura i mama ti daje 25 eura, koliko ćeš eura imati? 10 eura. Pa Bože, Karlo, ti si već treći razred, kako ne znaš tako jednostavno? E, moja učiteljice, ne znate vi moju mamu. Vuka.ic.rs